skupila se družina galebova koje sam hranio i mami ovdje. Ovo je alfa mužek. Ih tera. Fascinantno. Jako su mi smišni. Leteći pacovi, mačetić kaže. A ja ću sada prvom da vidim da li će oni da pojedu koru od banane. To me živo sad interesuje, da li će na ovo da padnu. Evo ga, ode, jebi mater. Ode on sa kljunom, ode! U kljunu nosi koru od banane. Još nisu, jeste shvatio, sad ovaj drugi oteo i bacio. Sad ovaj treći ide, kaki carevi. Jako su smišni. Pošće sve će pojesti. Sve bi pojeli govna. Sad ću još jedan red da probam. Da ih prevarim. Hop! Niko! Vidimo, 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 veliki. Bos, uzo bos. Nema tu ništa od toga. Boji se da je uzme od mene. I dalje drži kljub ugle. Budale. Budale, totalne budale. Crkava mi baterija, idem malo čitam još knjigu. Lepo mi je ovdje. Plažica. Chair. Boogie board. Sandvič s Nutellom. Znači da jedem. Da vam pravi zazubica. Ćao.